Ćao, ćao ljudi, Triki ovde i dobrodošli u moj novi video. Danas sam stvarno malo smoren, to jest malo više sam smoren jer jedva sam čekao da počne ta NBA sezona. Mislim, toliko su svi čekali, još pogotovo zbog tih nekih timova kao što su na primjer Boston i Cleveland i eto, oni su još otvarali ovu sezonu, ali ova sezona stvarno nije mogla gore da počne, pogotovo za Boston, jer se povredio u prvoj četvrtini Gordon Hayward i to veoma, veoma gadna povreda. Znači ljudi, noga je u pitanju, to je zglob, polomio je, rasturio je nogu i to pri doskoku. Nikoga nije to gurnuo, jednostavno pao je gadno i desilo se to što se desilo, tako da ajde da vidimo ljudi kako je to izgledalo i šta se tu u stvari desilo. Evo ga Gordon Aljup. Oh my goodness. Hayward came down so hard. Okay. Hayward broke his leg. Hayward has broken his leg. Hayward has broken his leg. Jebote. Ste čuli vi taj pad? Oh my gosh. Au. And that is how quickly a season can change. Bože, ja ne mogu da verujem. Znači, gore nije moglo da krene, znači izem ti sezonu i povrede kad ti ovako krene početak i start. Znaš šta li će ova sezona da izgleda? Ovo je užas ljudi, užas! Ja ne mogu da verujem, toliko mi žao ovog čovjeka, mislim generalno bilo kog čovjeka mi je žao kad se ovako povredi, polomi, ajde izvrnuo zglob, pa ajde de da slomi i to ovako. Jeste li vi kako to izgleda, na što to liči? Šta drugo nego da mu poželimo svi bukvalno se što pre oporavi i da izađe na teren još jači. Sećamo se Paul Georgea kako je nastradao kad je nastupao za Ameriku, ono je također katastrofa bilo. Slično bukvalno kao ovo. Ali ovakve povrede ljudi, ja ne znam, tako spremni igrači, tako gadno da se povrede, ovo je užas. Pogledajte sami reakcija ostalih igrača, same publike iz arene, svi ćute i mole se garant za Haywarda da se što pre oporavi, jer ovo je stvar, da bude u stvari okej, da prođe ta operacija okej, ja ne znam, znači ovo je užas, užas. Još pogotovo toliko ishajpovana utakmica između Bostona i Clevelanda da se ovako, ne, bukvalno nisam ni završilo, počela je sa nikad gorom povredom ljudi. Joj, koji užas, znači stomak me zaboleo kad sam vidio sad ovu nogu na što mu liči. Također odazvalo se još mnogo igrača preko Twittera koji su vam poželili brz oporavak. Kao što vidite, tu je i Bradley Beal, Paul George, DeMar DeRozan, John Wall, Mike Conley, DeAndre Jordan, još mnogi ovi igrači. Stvarno pokazuju u stvari respekt, da je najbitnije pre svega da su svi zdravi i čitavi, kasnije rivalstvo tu i tamo, ali ovakve stvari ljudi ne znam, mislim. Stvarno užas, znači užasan start ove sezone. I to je bilo to ljudi što se tiče ovog klipa, šta drugo da radimo nego da poželimo Haywardu brz oporavak. Ja se nadam da se više ovo neće dešavati tokom ove sezone, niti bilo kakve povrede, tako da daće Bog da sve bude u redu, pre svega sa Haywardom, a kasnije da ne bude nikakvih ovakvih sranja kao što se ovo desilo tokom cijele sezone, tako da ljudi, ništa, vidimo se u nekom drugom klipu. Ćao drugari!